I zdravo ljudi i dobrodošli u još jedan moj video, a za današnji video pokazat ću vam 3 kombinacije idealne za povratak u školu. Uradio sam ovaj video zajedno sa Marijom, tako da u mom videu ćete vidjeti 2 moje, a jedno njeno, ako nje suprotno. I sve stvari koje smo kombinovali su iz H&M radnje sa Divided odeljenja, koje je ujedno i moje omiljeno odeljenje, jer tu uvek nađem stvari kako casual, kako sređeno, tako i sportsko, ali naravno vidjet ćete sve u nastavku videa. Dok smo bili u Knez Mihajlovu H&M radnji, posetili smo i dečije odeljenje, gde sam našao izuzetno dobre stvari za mog mlađeg brata i za njegov povratak u školu, tako da ako planirate kupovinu za sebe ili za neku mlađu osobu u vašem životu, od 28. avgusta, to je ponedeljka, imate 10% popusta na celokupnu kupovinu. Za prvu kombinaciju odabrao sam ovu majicu na duge rukave sa prugama koje sam upario s ovim svetlim farmericama sa Divided odeljenja, a da bi kombinacija bila elegantnija, obuo sam ove crne cipele. Da bi upotpunio celokupan outfit, dodao sam i ovaj srebrni lanac koji je veoma modern trenutno i za svaki outfit ako vam fali nešto dovoljno je da dodate aksesoar. I sada ja preuzimam voiceover, dakle za ovaj outfit sam obukla ovu crop top majicu žute boje kako bi dala neki pop of color među svim ovim crnim bojama, zatim ova predivna ogrlica na kojoj piše Princess, a zatim ove farmerice koje su pre-cool zato što imaju kanape sa strane i ove čizme koje obožavam i svakodnevno nosim. I kao još jedan detalj sam dodala ovaj lanac na farmerice i to je bilo to za outfit, a sada će Vlada vam predstavi još jedan. Ako više volite opuštenije i sportske kombinacije, onda je ovo definitivna kombinacija za vas. Odabrao sam ovu zelenu trenerku koju sam razbio sa ovom longer belom majicom, a ova trenerka je veoma zanimljiva jer ima neki print na leđima kao što vidite trenutno. I opet da bi upotpunio ceo outfit dodao sam ove 2 lančića i na ovo sve sam obuo duboke bele patike i to je to. Nadam se da vam se svida ovaj lookbook, da ćete iskoristiti neke savete ili kombinacije i srećan vam povratak u školu. Bye!